10 ljudi, crko sam, ja morao sam da idem da jedem i izgubio sam sve stvari. Đole i konj Đole. Sviđa se na ovo ime. I vidite, ja ne znam što ću. Sve moram s početka. I kad sam napravio, imao sam dobre stvari, ali bedak. O, brate, ti fali samo jedno drvo. To je ne. To uglja sam imao batlice, sve lepo. Hranu poubijam. Oj, da ne manje. On je tu. Nisam da ovo nisam. Tako. Iron, super. Baš sam morao sad udam. Evo dosta. Tako. Napadanje ne smije. Pa mi se dešava. Pa, ali to vidimo lepo rudnik. Lepa rupa. Lepo maj. Sad, 10 minuta će mi trajati epizoda. Zaboravim. Nice. To ću u jednoj epizodi vam pokazati. Tačnije, ne znam kada će se završiti epizoda. Super, krava. Evo nešto. Samo jedno meso. Krava jesi bezobrazno. Konja ima koliko ti duša želi. Izjel život. Konji, a kad ti treba i nema ih nic. Ali, kad ti treba nema nigde. Uvek ima koliko hoćeš. Tu nam je učara. Žabe, da ste žabe. Znači, nema da žabu šta. Bilo bi moćno. Toliki put pređem. Zbog hrane, dobra hrana vredna. Ja ću da krenem nazad. Kad bi znao da se vratim iz ove super duper guste šume, kako ja to volim da nazovem. I ljudi, bravo za mene. Izgubio sam se. Ja mogu da trčim.
To je sjajno. O, super. Kao pro. Izašao sam odmah kod kuće. Ajde, spavamo. Lijepo. Ajde, tamo. Imamo sam kamena za pećnicu. Super. Dobro, to ispočnemo. Toga, gdje ono? Drvenica što sam ga malo obrio. Fino drvo. Sad sam rekao, pravi drvosač. To dosta. Pošto ja sam još siromašan u Minecraftu. Nemam ni rudicu. Nikak je onako bolno. Izvinite. Izgovoru. Dobre, ja još malo kamena da napravim. Još je ulici. Đole nam je tamo. Višnjunak je rekao kamen. Davde i ovako kamen. Laze magljeno. Gdje mi je mine? Mislim više da te glupi mine. Dobro, lažem kao Đole. No tako. Super. Sad bar nisam siromašan. Dosta metala. Metal još ne smijemo trošiti za granulio kopašan. Super, odmah ćemo potrošiti. Naravno da ne vidite ništa. Još neka pesmica. Odvaljuje klavir. Bolje svirao, bre, Mozart. Šalim se. No, gotovo drvenice, 8. Drveni ugalj, da je reći 8. Pošao, pečete ugalj, aerona. Čak neće još da pečem, bre, aerona. Hoću meš. Kokoška ne smije. Jedino kuzov. Šta? Biftek. Njom, obožavam bifteke. Ovdje nema je. Hoću ja goveda, neću ovce. Čujem vas ovce. Muziku ću malo da smanjiti. Neću vam da hranim. Da ciči, skiči. Super. Sada imamo nešto da prikoljemo. Sad će nam biti korisno. Ne možemo se izgubiti ako odemo tamo. Mame deđe ove. Evo ga, mine. O što je ovo? Samo konje. Neću ja konje. Gdje ima konje? Meni konjsko meso ne treba. Konjskog mesa. Ne fali meni krvi. Vidi čitava četa konja. Pa mreš druže u lavu. Marš. Što je da se ne kupam u lavi? Pa lijepo je da se kupam u lavi. Zar nije? Ucevani konji kakvi su lijepi. Najbrži konjici. Takav. I ono, vidim li ja ne? To nije džungla. Ništa, ja se vraćam nas.